dobrodošli ljudi, da vam konačno ispričam priču vezano za Ameriku i da završimo sa tom pričom. Možda do sljedeće godine opet budem išao, ali da vam prosto negdje podelim svoje iskustvo jer su prijave uveliko počele. Tako da, ne znam, ovaj video prvenstveno snimam zbog sebe jer želim da imam uspomenu i da sva neka sećanja i lepa i loša ostanu u ovom videu. Tako da skuvajte sebi čaj, opustite se i ako vas stvarno zanima Amerika, ostanite do kraja. Pa da počnemo. Uglavnom, kako se meni desila Amerika? Meni se desila Amerika jako spontano. Ja niti sam ikada razmišljao o Americi, da tamo studiram, kao da mi je to bio američki san, da sam razmišljao da odem. Da vam iskreno kažem, nisam ni znao gdje se koji grad nalazi. Uopšte me to nije zanimalo toliko, engleski sam znao. Sve se desilo nekako spontano. Moja sestra je bila 2017. godine i ona je došla s nekim ne tako lepim iskustvom, radila je na Aljasci, zaradila jeste novac, ali opet ne bi to nikad ponovila, što znači ako nećete da ponovite neko iskustvo, znači da vam se nije toliko dopalo. Tako da ja sam tu negdje otpisao da želim work and travel, jer opet bio sam mali, ja opet zapamtio sam kako se moja sestra osjećala poslije njega. Mjesec dana prije mog rođendana dobio ponudu od jedne agencije. Agencija se zove Atlas. On meni poslao poruku, ja posle mjesec dana odgovorio. Da im se izvinim što sam odgovorio posle mjesec dana. Ne, kao prijave su još u toku, kao ajde da se čujemo, da popričamo. Ja rekao ajde da ne budem da ga odbijem preko poruke, da ga saslušam, ali svako ću mu reći ne, jer kao ne vidim sebe tamo. I mi pričamo 10 minuta i pred krajem meni skoro zubedi. Bukvalno nisam mogu da kažem ne, znači kako mi je ponudu i što mi je sve predstavio, znači za tih 10 minuta svaka mu čast. I ništa, ja rekao da, i od tad je sve krenulo da dolazi s nekim svojim spontanim tokom. Uopšte odlučite na taj korak, recimo da je to novembar, decembar. Od tad vam kreće sve u vezi toga. Nije ono kao, pa ja sam tada odlučio i kao čekam maj i to je to. Ne, vi aktivno radite na tome. Ne smete ili nećete da pričate toliko ljudima jer opet, bez obzira što vi krećete da radite u novembru, decembru, na svim tim stvarima koje trebaju za Ameriku, vi do posljednjeg, faktički do 10 dana prije polaska vi ne znate da li ćete otići ili ne, jer svašta može da se desi, može da vas odbiju za vizu. Moja preporuka je da ne pričate ljudima ništa toliko, samo najbližima je to da delite neko iskustvo, dok ne odete, dok se ne desi ta viza, jer možete da izbaksuzirate, može neko da vam nešto baja, uradi, šta već, ne znam, ima zlih ljudi. Tako da, to je sve dobro prošlo, znači imate razgovor sa poslodavcima, ja sam super našao poslodavce, to je moja agencija, stvarno nemam zamerke u vezi agencije, eto, stvarno su nam bili podrška kad i treba najviše, kad je do njih, znači najviše do njih je na početku, to je pre samog programa, dokumentacija, savjeti za vizu, poslodavci, zarada itd. Kako bi ja to vam opisao? To vam je bukvalno kao da odete na dejt na slepo sa devojkom i vi imate 3 minuta da je oduševite, u smislu da vam ona poveruje, šta god, ne znam, da imate stan u Beogradu na vodi, da ste, ne znam, bili s Anđelinom Jolie, ne znam, imate 3 minuta da nekome ostavite dobar utisak i to probajte da vežbate, ne znam, s nekim random ljudima ili hoćete da se upoznate s nekom devojkom, da vidite da ste ostavili utisak, da vam neko veruje. Znači, ako imate, znači, onako šalter ljudi, znači šalter 1, šalter 2, šalter 3, šalter 4, i plus imate svoju publiku, znači publiku koji bukvalno vas slušaju kako vi pričate engleski. Ako niste sigurni engleski svoj, onda će vam to biti još teže. Znači, to vam je, znači, velika sala, možda 50 ljudi vas sluša koji isto čekaju vizu i čekaju da vas prozovu, i vi idete na taj šalter i vi pričate sa tom ženom koja je vama nadređena. Sad možda vam padne neki baksuz, možda ne. Meni je pala stvarno dobra žena i eto u prvih tih 2 minuta stvarno sam kliknuo s njom, u smislu mi se dopala njena energija i mi smo tu krenuli da pričamo. Ona je pitala neka najjednostavnija pitanja. Sad da tražite neka pitanja
kao posebno koje pitaju, mislim da oni, to nije ni toliko važno koliko je važno da vi budete spremni. Tako da to je super prošlo i radite na tome, znači ne znam, pričajte engleski, ja sam koristio neku aplikaciju za engleski gdje pričate sa strancima, ali praktikujte ga pre nego što dođe taj dan, praktikujte ga pred 20 ljudi, pred 30 ljudi, da razbijete tu tremu. Meni je mnogo bilo lakše zato što se bavim ovim čim se bavim i navikao sam i ispred 100 ljudi, ispred 1000 ljudi, da se snimam kad god i meni je to stvarno bio lagan zadatak, a drugi vidim da su se baš onako tresli, šta će ko da kaže, da li gledaju ljudi itd. Tako da, eto, to je neki savjet da znate šta vas čeka, da nije lagano kao da se vi zatvorite sa tom osobom u jednu prostoriju i da vi kao krenete da pričate šta znate. Ne, znači ovo je jedan test da vide ljudi koliko ste vi psihički sposobni da imate i pritisak i tremu i da ispred vas da vas gleda 100 ljudi, tako da neću puno o tome, ali to je jedini bio neki moj izazov pre Amerike. I sad što se tiče novca, naravno da je to neka veća cifra, ali opet sve se plaća u ratama, ništa nije sad kada odlučite odmah da to treba odmah da izvadite taj novac. Ja sam se isto uzajmio, znači imate taj vremena novac da vratite. Svako ćete više zaraditi ako stvarno budete radili od toga što ste uzajmili. Sad kad sam došao, let od Beograda do Istanbula je stvarno bio lagan, znači tu sam upoznao 2 devojke i tu negdje, naravno kad upoznate neku novu osobu, to vam je prosto, dok se vi ispričate levo desno, to prođe sad vremena ovako i gledajte da nađete nekog uvek, nemojte sami, možete, ja sam se to vratio sami iz Amerike, ali nemojte da idete baš, uvek možete naći društvo, nemojte da idete baš sami, uvek gledajte da s nekim upoznate, pogotovo ako prvi put idete, znači meni je sad Amerika ovako, znam sve, ali prvi put mi je bilo kao da idem u džunglu i gde ću u džunglu sam da idem s nekim, tako da eto ja sam upoznao te 2 devojke, mi smo prvo krenuli za Istanbul, tu smo čekali, stigli smo u Istanbul oko 11 i čekali smo do 6 ujutru let za Ameriku i tu je bilo isto super, ja sam naravno sve morao da pripremim šta ćemo jesti, šta ćemo gledati, skinuo filmove, pričao neke svoje dogodovštine, ja sam taj uvek koji uvek neke zanimljive priče, uvek meni nikad nije dosadno. Tako da, eto, tu smo i super je bio aerodrom, znači aerodrom u Istanbulu i Turkish Airlines, to su za mene broj 1, znači gdje god da gledate da putujete s njima i gledate da budete u Istanbulu na aerodromu, ima više, ali najbolji onaj sa skraćenicom IST, znači to je novi renoviraran aerodrom. Tako da super je, ogroman, imate prostora da se izvolite gdje god želite, hrana je super, imate da kupite šta god želite. Tako da mi smo tu proveli 7-8 sati, pošto je to agencija iz Crne Gore. Ja sam bio jedini iz Srbije, još jedna devojka koja će se kasnije pojaviti. Ali bilo je 1% Srba, to jest ja, i 99% su bili Crnogorci. I ništa, tu su, na aerodromu su nam se kasnije, sat vremena pred let, to je bilo već negde možda 5 ujutru. Pridružili su nam se ljudi koji su putovali iz Crne Gore. I to je već bilo nekih onako malih tenzija, to vam je kao jedan mini reality, znači skupi se, 50 nas je išlo na jednu lokaciju i jedan hotel, znači mi smo se svi skupili. I tu već imate sukob mišljenja, sukob ličnosti, neko vam odgovara na koga vidite, pa neko nešto izjavi glupo, pa neko hoće da vas isprovocira, pa neko ne voli Srbiju, smeje vam se kao sa vama je super, a posle vam priča iza leđa. Tako da je to jedan sudar ličnosti i test koliko ste jaki, znači ne možete nekog da promenite, možete da menjate samo vas. To je svoju ličnost i da radite na sebi, drugi ne možete da menjate. I eto, tu smo seli, eto, bilo je pola sata pred let, malo pričali, tu je već neko počeo da priča o parama, koliko zarađuje, koliko gledanje u tuđi novčanik, ko će bolje poziciju da dobije. I to me je već onako malo, ne znam, ne uznemiravalo, ali nekako mi je bilo, brate, zaradit ćeš pare, doći ćeš kući i to je to. Znači kao, da li je samo bitan taj novac, ali onda, mislim, razumijem, neki su, znam, uzeli te kredite i šta već sve nisu uzeli, naravno da su pod pritiskom da moraju da zarade taj novac, ali meni to nije bilo primarno. Let je prošao
jako je bio težak, znači neću da lažem, sad kad sam se vraćao bio je mnogo lakši. Sedao sam, i to gledajte, znači ako već imate šansu da kupite sedište, gledajte da sednete ili, znači pošto su avion naravno za Ameriku je mnogo veći, 3 sedišta, 3 sedišta, 3 sedišta. I naravno vi gledajte da nikad ne budete između, zato što to vam je bako, jer pogotovo ja na primjer nisam osoba koja ide 100 puta do WC-a da piški, mogu da izdržim i dan da ne odem do WC-a, znam ljudi koji moraju na pola sata, nemojte gledati da sednete između, znači ako već dajete i veće pare za to sedište, kupite sedište, znači da ne budete između, znači da budete ili do prozora ili do drugog reda. Tako da, ja sam bio između, ali opet izdržao sam. Prvo kad smo došli u San Francisco, nismo ni znali, ja to nisam ni znao, znači do tog mesta Lake Tahoe treba još 5 sati kolima. Zamislite, dođete na aerodrom, posle 10 sati leta i saznajte da do Lake Tahoe treba još 5 sati kolima, znači, ali sve je bilo super, samo kolima se mnogo brže i stiže i sve. U tom zapadnom dijelu isto što treba da znate je da oni ne koriste papirni novac i to nije da ne koriste da čak i ako zamolite da će vam uzeti taj novac, ne, uopšte ne koriste taj novac, samo kartica, tako da meni malo sam se zeznao bio što sam bukvalno sve pare, $1.500 koje sam imao kod sebe, sve sam stavio u papir, a oni ne koriste papir na zapadu. I onda to je bilo malo dok smo se snašli, eto da znate, možete da stavite, ima na aerodromu neki aparat gdje možete da uzmete novu karticu i da stavite novac na nju i tad možete da plaćate. Tako da smo mi morali da pozovemo Uber, da bismo mi mogli da dođemo do tog mesta. Super je bilo što smo došli, eto, preko dana, zamislite da smo došli u 1 ujutru, 2 ujutru, znaš, kad morali bismo da čekamo na aerodromu, znaš, ko bi nas vozio 5 sati i koliko bi nam naplatio to, tako da smo se tu malo zezali sa tim, ali eto, kad smo došli u hotel je Hyatt, mislim na nivou što bi se reklo, jer opet tu dolazi elita koja, eto, nema još vile, ali eto, to mesto je prelepo, takav vazduh u životu, ja mislim da neću više da osjetim, da udahnem, jer to je vazduh stvarno. Taj hotel i tu ljudi dođu bukvalno samo da iskuliraju, u smislu da se odmore, bogataši, i ništa više od toga. Sada imate radnje i sve što ima u New Yorku to nema tamo, znači ima bukvalno neka lokalna mesta i to je to što oni imaju, znači čisto ako vam hotel ne nudi nešto više od hrane pa da vi imate gdje da, i najbliži grad koji je Reno, koji gdje su ljudi bukvalno, sačuvaj me Bože, znači kao da su ih vanzemaljci pravili, to vam je udaljeno 2 sata od grada. Zamislite vi da ste 2 sata od grada, mislim dobro opet kažem sve to je izbor, 2 sata vam je najbliži grad. I mi smo došli, stvarno je Hyatt, prvo sve onako nije onako tipičan hotel, nego je onako sve od drveta, sve onako svaki detalj koji je pravljen je baš pravljen da se uklapa u cijelu tematiku hotela, ne znam kako to da opišem, tako da sam prvi put bio u takvom hotelu. Čim sam došao, bukvalno cimeri su mi bili već tu, jedan iz Kolumbije, jedan sa Ekvadora. I oni su tu već bili, mislim da su bili već nedelju dana prije nego što ću ja da dođem. Ja sam odmah, bukvalno ne znam šta mi je bilo, nisam se ni presukao, ni skinuo, stvari, ja sam legao na krevet. I samo sam se probudio i ništa, javio se mojima da sam stigao. I sad, šta se tu sve dešavalo, znači bilo je to stvarno super dok imali smo kao tih par dana da se navikavamo, da ne znam, vidimo hotel, imali smo obezbeđenu hranu, to isto super, i to ne hranu kao sad da vam daju sendvič ili tako nešto, nego smo imali bukvalno kantinu i u toj kantini možete da jedete koliko god, što je velika ušteda. Jedna moja drugarica je rekla kada prije nego što se dodajem u New York, rekla je sve što, samo da nemaš da plaćaš hranu, ti znaš koliko uštediš para, to je stvarno istina, jer ja znam, ne mogu ni da vam kažem koliko sam potrošio za 2 mjeseca u New Yorku na hranu, toliko sam i uštedeo u Lake Tahoe. To je super isto bilo, znači mogli ste da jedete, ne znam, ustanete u 8, možete da uzmete onaj bagel ili neke pahuljice, napravite sve to u njihovom trošku, da oni to računaju, ali opet kažem, kad je došlo da treba se radi, to je bilo malo
malo drugačija pesma, jer tu su već neki krenuli da pokazuju svoja pravo lice, znači da vas, ne znam, komentarišu, da gledaju šta vi radite, koliko vi radite, da vam prave problem. Ne mislim na hotel i Hyatt, već na ljude koji su došli s vama, čast pojedincima. Bili su to ljudi koji su se gledali koliko vi zarađujete, pa se stalno nešto žale, pa im nešto nije dobro, pa ne valja. Nemate vi da odete, ne znam, u neki svoj deo i da kažete, pogotovo što ste u sobi sa cimerima, i da se kao izolujete, nego bukvalno odete na ručak, slušate to, odete na večeru, slušate to, odete na posao, oni su tu negde među vama i opet slušate to. Znači, samo slušate da se neko žali i da ništa ne preduzima povodom toga, već želi da vi preduzmete ili da nešto vi uradite. Dok je meni bilo super, ja sam tu bio, kad mi više nije bilo dobro, ja sam odlučio da napravim promjenu. Amerikanci imaju taj neki sistem da, kako su oni zamislili, to mora da se poštuje. Ako se ti nešto izdvajaš ili kao ja, ili nešto glumiš, tad više nisi omiljen i nisi kao dobrodošao. Ali, što se tiče plaćanja, recimo, bili su stvarno odlični. Znači, šta oni kažu, to je tako i jako drže do reči, to sam primetio. Oni su više voljeli, pošto smo radili ljudi iz Kolumbije, iz drugih gradova, oni su više volili njih jer oni pričaju španski, nisam znao da su u Americi baš toliko priča španski, da je bukvalno kao engleski, znači ne znaš engleski, nema veze, znaš španski, super, tako da bila je okej atmosfera, mada meni je bilo super tih prvih 2-3 nedelje. Moj cimer je radio, gdje sam ja na mom mestu, od, 10 prepodne do 7-8 uveče i posle toga je radio na još jedno mesto od 10 do 5 ujutru i on je tako zarađivao ogroman novac, ali šta ti znači da spavaš kao 2 sata? Nikad sebe nisam teo da forsiram. Neka situacija je bila da neki nisu zadovoljni, bila je svakakvih situacija, ali nekako nisam se osjetio 100% tu, jer prvenstveno nisam mogao da napredujem, jer kad dobijete jednu poziciju, vi tu poziciju ne možete da menjate, jer, kažem, imaju taj neki sistem da šta su oni zamislili, kako su oni to isplanirali, nema šta ti tu da im se mešaš i nekako su bili striktni po tome. Bez obzira koliko ti radio, trudio si, izdvajao se, ti ostaješ na toj poziciji i to je to. Tako da mi se to nije dopalo. Glavna stvar, znači, zbog koje sam želela da promenim mesto je ta neka izolovanost. Ja sam, u Beogradu, već 7. godina u Beogradu i navikao sam na neku tu brzinu, da se stalno nešto dešava, da je svaki dan drugačiji. I meni je tu bilo super što se tiče posla, ali prosto kad imate slobodan dan, kad želite da iskoristite, nemate gde, u smislu samo da prošetate šumom, što je meni bilo nekako nezanimljivo toliko. Znao sam da sam došao tu da steknem neko iskustvo i da doživim Ameriku na način na koji sam ja želeo. I prosto sam to prihvatio to mesto zato što nisam znao šta me čeka. Ali sam bio i takako svestan da mogu da donesem neku odluku i da nešto promenim. Zarada je na tom mestu gdje sam ja bio odlična, znači stvarno nemam zamerku na to. Što se tiče isplate, znači ja sam to očekivao na nekom mnogo nižem nivou, ali oni su tako profesionalni da za sve imaju, da za sve imaju svoj sektor, znači ne znam, poseban menadžer, poseban sektor za naš restoran, poseban za drugi restoran, poseban za ceo hotel. Imate pravila koje morate da poštujete, naravno ne smete da ulazite u lift gdje ulaze gosti, ni ja ne bih volio da mi ulazi, ne znam, osoblje hotela u lift koji je za goste. Imaju neka pravila, ne sme da se puši u hotelu, imaju neka ta pravila koja su striktna. Ja nisam imao problem s tim jer ja to nisam pušač, ali znam da su mnogi kažnjavali zbog toga. Naravno, ne smete da kradete. To i da naglašavam, meni bi odsekli moju ruku. Možeš i da se vratiš i bez dinara, ali bitno naravno da nas ne obrukaš, da ostaneš svoj, da imaš stav i da prosto ostaneš čistog obraza. Tako da mi je to bilo bitno
da ne prekršite ta pravila, jer su oni striktni po tome, u smislu da eto jednog dečka pozdrav za Luku, ja njega jako poštujem i volim, mislim da je to bila više neko pokazivanje sile i da je on bio žrtveno jagnje, eto posle prvog dana na našem poslu neka žena je vratila piće, on je to piće popio, ne naravno ispred nje, ali to je vidjela jedna menadžerka i oni su ga samo isključili iz cele priče i on je morao da se snađe, da ode u drugi restoran, da nađe drugi smeštaj, tako da morate da budete oprezni što se tiče toga, da se poštuju pravila, iako je naravno sve teže i teže koliko to dugo ostajete, ali opet meni se svidela ta neka disciplina, jer opet kad nema discipline, tad svako može da radi šta želi, naravno to nekome smeta, a ljudi ne brinu o tome. Tako da, jako mi se dopalo mesto da vidite, da osetite tu prirodu. Ima i medveda, što je meni bilo opet neki izazov, jer opet ne možete da šetate, ne znam, u 1 noću, jer opet postoji opasnost od tih medveda. Ali jako mi se dopalo Hyatt i njihova organizacija i kako su to sve posložili, da je sve pod konac, da je Hyatt u nekom većem mestu i da primaju radnike u Americi, ja bih bez problema otišao. Znači, Hyatt je stvarno nešto što i ja, koji naravno neću raditi posao servera, možda više nikad, level organizacije koju vi morate da vidite kako su oni to sve posložili. Naravno, ljudi koji stvarno znaju nešto, znaju svoj posao, mislim na menadžere, i znaju kako da pričaju s vama, i znaju da imaju razumevanja, a ima onih koji vole da su tu, eto, glume neku silu, ne znam, nekako nisu pravi menadžeri, ali organizacija Hyatta je odlična. Eto, ako idete na isto mesto, ja sam bio u Lake Tahoe, preporučujem vam da izaberete rad u restoranu, ne na plaži, ja sam radio na plaži i eto, malo je bilo zahtevnije to, tako da ako već ste iskusan server, možete da radite na plaži, ali eto, ja sam odlučio da promenim mesto, jer opet bilo je nekih toksičnih ljudi i želeo sam da na pravi način doživim Ameriku. I ja sam samo snimio video gdje su ljudi prosto i vidjeli da ja nisam 100% zadovoljan, nikad ništa nisam krio od svoje publike. Ja sam snimio video i meni je masno su krenuli ljudi da mi se javljaju Johnny, imam smeštaj ovdje, ja sam u Chicagu, ja sam u New Yorku, ja sam u Majamiju, ja sam u Los Angelesu i kao sa pozivom dođi, možda će ti se ovdje više svidjeti, tu smo da te podržimo. I ništa, i meni se javi jedan dečko koji je u New Yorku, s kojim se na kraju nikad nisam ni video. Ne znam šta je uopšte bila neka sila ta. I on mi napiše, ja živim u New Yorku, naše godište, dolazim eto za mjesec dana, imam smeštaj, to jest jedna žena ima smeštaj povoljan, eto ako želiš da podelimo smeštaj. I ja sam tu razmišljao, znači od me par dana da malo razmislim da li je to prava odluka ili ne. I ja sam krenuo da istražam, znači New York, bilo je pitanje da li ću otići u New York ili Los Angeles i kad su mi rekli da za Los Angeles treba da imaš auto za svako mesto koje u njemu želiš da posjetiš, definitivno sam prelomio New York. To je znala cijela grupa da ja odlazim za New York. Pa šta ćeš tamo, kako ćeš, to je kao da je vest u novinama izašla. Tu je bila jedna velika opasnost koju vama naravno ne preporučujem da se igrate s tim, nego da unaprijed istražite koje mesto želite da posjetite. Jer ja sam više, znao sam da je to šuma i znao sam da je to neko mesto koje je zabačeno, ali sam isto tako znao 50 ljudi naših, mnogo je bolje da na početku budem sa našima, nego da odem, ne znam, u neko mesto kao što je New York, gdje 2 ljudi naših ide i možda tih 2 nisi ni teti da se druži sa mnom i ja sam nema šanse da se snaći. I ja sam zbog toga prihvatio da odem tu. Sad vama kažem, znači, možete da prvo istražite mesto, da vidite da li to odgovara vašim afinitetima, pa tek onda da odlučite da odete baš tamo. Tako da sam ja uradio nešto za što sam mogao da izgubim vizu, jer vi kad eto u toku putovanja promenite mesto, znači vi ste u riziku da vam samo sponsor ukine vizu i vi imate mjesec dana da se vratite kući, ako se ne vratite,
nećete više nikad, vratit ćete se vi, ali nikad više nećete otići za Ameriku. Tako da sam bio u toj opasnosti i bio mi je problem da nađem posao, zato što kad ste J1, retko ko će vas zaposliti, a da nema neki dogovor sa sponzorima. Tako da mi je tu isto pomogla mnogo agencija, jer opet ništa nisam radio onako da oni ne znaju, nego sam im uvek rekao, i kad su me pozvali, kad su rekli pa šta je to, šta se dešava, jel stvarno ideš, ja sam im rekao šta mi se tu nije dopalo, obezbedili i smeštaj, i hranu, i prevoz, i sve super. Znači ovo nije bilo do njih, nego već moja neka fantazija i nešto što ja želim da bi se ja osjećao 100% super. Tako da sam im rekao šta mi smeta i šta želim da promenim, naravno nije bilo do njih, opet kažem. I oni su mi tu povezali sa jednim momkom koji drži tu fotografsku agenciju u Njujorku. I on mi je to, bukvalno 2 dana, ja sam bukvalno mislio da ću ja tražiti posao u Njujorku, pa idem od vrata do vrata, pa gdje nađem posao. Međutim, to nije uopšte lako, pogotovo kad je sezona, svi su već našli radnike, tako da, pogotovo ako niste kao ja neki server sa iskustvom, 10 godina ili 5 godina, tako da mnogo je teško naći posao ako niste tako skroz iskusni, ako nemate bogat CV. Tako da mi je on ponudio posao i na tome sam mu zahvalan, pozdrav za Novaka. A ponudio mi je posao da, 2 dana pred, bukvalno nisam znao šta ću da radim. I on mi je, sa tim poslom sam došao u New York. I tu je zanimljiva stvar, pošto sam kad mi je rekao taj dečko da dođem u New York, prosto to je bila velika odluka za mene, prosto nije mala stvar doći u grad, ogromnu metropolu, najveći grad, najpoznatiji grad, i da ti sad kao lagano misliš da imam ja sad milione na računu, pa kao pa dobro, platit ću ovo, kupit ću ovo. Prosto računaš da ćeš ti da imaš koliko to košta, svi, ja kad sam gledao New York kao koliko koštaju apartmani, ja sam to mislio, ko tamo živi, ko uopšte ima da priušti New York. I ništa, tu sam sve krenuo da kalkulišem i on mi kaže neki sajt da nađem jeftinu kartu. I ja tu razmišljam, pošto kad dođete odmah u Ameriku, morate da konkurišete da se prijavite za neki broj, security number, i sa tim brojem možete da radite bilo gdje, u smislu može svako da vas zaposli, sve van toga je ilegalno. I meni još nije posle mjesec dana, ja gledam New York, to sve, i razmišljam, nije mi stigao taj broj. Ako meni ne stigne taj broj, neće me niko zaposliti, mogu samo kući da se vratim. Rok za kartu, pošto svaki dan cena karta raste, ja sam rekao sebi, petak sam gledao kartu i rekao sam ponedeljak. Znači ponedeljak je posljednji dan, prelom, ako mi stigne taj security, to će biti znak od Boga da ja treba da odem u New York, da je ovo sve s nekom namerom. Ako mi ne stigne, to je to, ostajem ovdje, sigurno i to sa razlogom. I meni u ponedjeljak stigne taj security number. Vi ne shvatate koja je to sreća bila, jer sam znao da mi je Bog dao neki znak, da treba da odem, treba da slušam svoje srce. Iako, kažem, sve je bilo super što tiče hotela, nekako nisam bio 100% zadovoljan, što je potpuno okej. Tu sam trebao da odem sa drugaricom, međutim, znam da je njen dečko nešto rekao, ma to ti se ne isplati, pa je ona bila hoću, neću, ja to ne volim iskreno. I samo sam rekao, preseko, ja idem sam. I mislim, mnogo je lakše da idete sami, zato što kad ste tako mnogo upućeni, onda uvijek treba da razmišljate za 2 osobe. Meni je to mnogo teže, pravo da vam kažem. Možda će neko sutra da vam kaže, ako ste povukli tu osobu, on kaže pa zbog tebe sam to otišao, nisam zaradio novac, da vas neko sutra krivi. Samo ako preduzimate te neke velike korake, preuzimate ih samo na svoju odgovornost, nemojte nikog da uvlačite, da ne napravite neki haos. Tako da sam ja odlučio da odem sam, stigla mi je karta, taj dan ću pamtiti, pošto naravno sve sam delio sa porodicom. I stvarno sam bio srećan. I samo sam kupio kartu, karta je bila od tog mesta do New Yorka, mislim da je bila $280 je bilo. Sjećam se kad sam otišao da proverim
koliko će mi para leći za ovo sve što sam radio u Lake Tahoe. Sjećam se da su mi računa neka žena na onom laptopu šta već i kaže mi pa ti ćeš, posljednja uplata koja će ti biti, bit će ti za 10 dana i bit će $0. Kažem kako 0, kao pa dok ti se oduzme ovo, dok ti se oduzme ono, kao tebi će 0 ostati. Uzmem taj novac koji mi je ostao, ne znam koliko mi je ostalo stvarno, znam da mi je jedna devojka, ta Tea, koja mi je dala smeštaj, rekla mi je, ma šta te bre, ja sam došla sa $500 u New Yorku, bre, snaći ćeš se, veruj mi kad ti ja kažem. I onda sam, ja sam razmišljao sad da mi treba 5-6 hiljada, da se snađem, otišao sam za mnogo manje i snašao sam se. Tako da ne treba neki veliki novac za početak, sve lepa reči, možete uvijek da se snađete. Ako želite da doživite New York i sve čari koje New York nudi, morate da živite na Manhattanu. Sve ostalo vam je dalje, tako da sam, ona meni, dan pre, znači to je isto ludost, ja sam isto bio lud. Ja sam s tom ženom odmah dogovorio smeštaj za $700. I dan pre ona mi kaže, čekamo te da se upoznamo i to sve. I meni neki đavo ne nemira, javlja se ta devojka i kaže, ja izlazim iz tog smeštaja, ulazim u bolji stan, to ti je u centru Manhattana, bukvalno na 10 minuta od Times Square-a. Ako hoćeš, toj ženi koja meni izdaje se nešto žuri i treba joj pare. Ja se javim toj ženi i ona je taj apartman izdavala za $900. I ništa, ja kažem, ja sam našao smeštaj u New Jersey za 700, ako vama odgovara za 800, sa sve režijom, može, ako ne, ništa, hvala lepo. I ona tu kaže, ma kakvi, kao ja da spuštam nekome, kao na što to liči, itd. I ja onako lagano kažem, ok, ja svakako imam ovde, ne brinim ništa. I onda molio sam se da me odbije, zato što mi je bilo još gore da ženi bukvalno dan pre kažem, ej, ja idem ovamo i to je to. Naravno da i nisam tako odgovorio, ali mnogo lepše i ova žena mi posle 24 sata kaže, može, dogovoreno. I mi smo se dogovorili za tu cijenu, zamislite dobijem 800 u centru Manhattana, neki plaćaju 1600, duplo više, ja dobijem tu cijenu. Nekako sam, ja to kažem, Bog prati i hrabre i sresni koji žele da ostanu verni svom osjećaju, tako da sam nekako i znao da me Bog čuva. Tako da sam, dan prije morao da napišem tu ženi, ona je baš bila besna, ali šta da radim opet, to je neki moj put. I ništa, ja dolazim, sjećam se, sačekala me ta Teja na aerodromu, put je prošao super, mada ti Amerikanci bukvalno ni vodu ne daju za te kratke letove. I ništa, došao sam u New York na taj aerodrom, sačekala me Teja, mnogo sam se lepše osjećao, nekako sam znao da radim pravu stvar i da sam izašao iz sve te neke, i negative, ali i tog mesta koje mi nije bilo baš 100%. I ona me tu sačekala, znači Teja, Crnogorka, prava, onako vesela, puna energije, ima i onako stav, karakter, ja to najviše volim i takve ljude obožavam, hrabra je, tako da smo super se tu skontali i prvi osjećaj, ne znam, ja nosim neki težak kofer, prvi osjećaj kad vidite New York, nestvaran, znači, ja sam odmah neki osjećaj, mi je odmah govorio kao to, poslušao si me, ovo je, znao sam da tu ostajem do kraja, nisam uopšte ni u jednom trenutku razmišljao, pa da sam doneo pogrešnu, lošu odluku, nekako je i bio i adrenalin još, i ništa, ona me tu odvela prvi put do Times Square-a, znači, to svako mora da doživi, meni je sad Times Square, nije mi više toliko interesantan, ali taj prvi osjećaj stvarno je nešto što želim svakome da doživi, da vidi taj Times Square. I ništa, ona me ispratila do apartmana, odvela u taj metro, meni je tad bilo još s metrom, gdje ću ja naučiti, meni će trebati 100 života da ja pohvatam taj metro, naučio ga za 3 dana. Ona mene odvede u taj apartman. Nije mi se iskreno svidjelo taj kraj na početku, jer opet tu su najviše crnci i ljudi iz, ne znam, Španije, Ekvadora i nije toliko čisto. I mene ona ostavi u taj apartman jer je ona morala da žuri na posao. Ja dođem, opet me uhvatilo da bi ona bukvalno mi se spavalo
I to je bila, mislim, snimala sam na TikToku, to je bila tako mala sobica, nekako, bukvalno 2 sa 2, ono, nije, te gazde nisu ni toliko vodile računa ni kako izgleda i da li je prljavo, bukvalno je bilo nekako, ja ne znam kako da napišem, bukvalno samo da uđete, da legnete, imate mali ormarić i to je to. I nekako taj početak taj dan mi je prvi bio najteži i sećam se, i ono, bukvalno druga ima dnevna soba, ima kuhinja, ali nekako mi je to sad sve tako izgledalo, jer sam eto bio ti pre mjesec dana u Hyatt-u gdje je sve sređeno, gdje je sve bombona, a opet sam došao u taj neki stan i gdje je prljavo i gdje, ne znam, i gdje je nekako sve, neki haos u stanu. I razmišljao sam, bože, da sam doneo pravu odluku, šta me čeka sad. I nekako mi je taj deo gdje sam ja bio izgledao i previše daleko od grada, sad shvatam koliko je na 10 minuta. Tako da su me obuzele neke emocije, još ta žena trudnica je bila na kauču i ona me kao pozdravila isto i ona je iz Dominikanske republike. I ja se sjećam, to ne mogu da zaboravim, prvi dan i kao mi nešto pričamo i ja ne mogu da zadržim suze, i sjećam se pričam onako s njom, ona me gleda i onako meni suza ide za suzom i to ne mogu da zaboravim. I ona onako, oni su inače takvi ljudi bez empatije, mislim oni, nekad će da vam učine, da vam pomognu, ali nemaju oni kao mi neku dušu da vas teko sad zagrli, da vas poljubi, da vam da podršku, nemaju, oni su tako bez neke empatije, možda su empatični za svoj narod, ali za tuđi nisu. I ona me samo onako gledala i kao, ma bit će sve okej. I taj dan, sećam se, samo sam prošao, nekako nisam još našao svrhu u sebi u drugom gradu, gdje sam navikao ovamo da radim, dođem s posla, pričam s nekim i sećam se da sam otišao u taj Centar Park, da sam samo puštao neku pesmu i da sam plakao kao kiša. Ali nekako sam plakao ne zato što mi je loše, nego što sam srećan jer znam da me čeka neki novi početak, da se nešto veliko sprema. Sam naravno podelio sa ljudima, bilo mi je teško naravno, ali već ostalih dana nekako sam usledio taj poziv od tog druga Novaka koji drži tu fotografsku agenciju. Ej Johnny, evo polako navikni se malo, eto 2 dana, krećemo odmah s poslom. I to mi je nekako već znalo, nešto se dešava. Na ovako prvi dan kad sam došao, niko još nije znao da sam došao u New York. Hvala svim ljudima koji, što sam ja to delio na Instagramu, da sam plakao, pa svi podrška, imao Johnny samo napred. Treći dan je već krenulo nešto se dešava, u smislu, krenuli su da se javljaju ljudi, da se vidi, koji žive u New Yorku, da se eto vide, da mi pokažu grad, da budu tu sa mnom. I onda se javio, kažem, taj Novak i rekao je da ti eto, da mogu da počnem da radim. Znači, princip toga je da svakog dana dobijete novi restoran na Manhattanu ili gdje se vi nalazite, gdje vam je blizu, i vi radite bukvalno smenu gdje fotografišete ljude na pre i jela, napravite te fotografije, oni te fotografije prodajete i naravno što više fotografija prodate, to naravno veći deo ide vama, svakako vi dobijate po satnici $16-17, tako da je super bio posao. Iako sam ja tu nekako prvi put sam radio tako nešto, nije lagan posao, jako misle sad mnogo je lakše nego da, ne znam, služiš nekog. Ovo je bukvalno psihologija u smislu da vi treba i da iskomunicirate s nekim na engleskom i da ulivate poverenje i da te slike prodate i da možda date popust i da vodite evidenciju o tome i ako nešto pogrešite, slomite, to se vama odbije od plate i da lepo novac sabirate, čuvate, bukvalno kao da ste vi u jednom, znači nemate ono kao da je neko odgovoran, vi ste za sve odgovorni, na kompjuteru da ukucate i da čuvate da vam neko nešto ukrade, uglavnom je malo zahtevniji posao, ali meni se svidjelo to što sam svaki dan menjao drugi restoran, znači bilo je nekih restorana koji su iz mog iskustva, prema meni su bili najgori crnci, pogotovo u tim restoranima gdje ih je najviše. Nekako kad vas vide kao sa tim slikama da slikate, nekako vas i ponižavaju i nekako vam nekulturno vam odgovaraju da ne žele i nekako vas pogledom teraju od stola, nekako baš imaju neku
energiju koja se meni nije dopala, dok sam radio u nekim restoranima i na nekim žurkama gdje su bili možda i naši i uglavnom ljudi iz Evrope, tako da oni su imali cool energiju, tu sam najviše slika prodao i to je stvarno nekako bilo, super sam se osjećao, jer eto, nije samo da vi prodate sliku, vi se upoznate s tim ljudima, pa neko dođe slavi rođendan, pa vam traži Instagram, pa se s tim ljudima i dalje čujete, tako da ima puno prilika, naravno zavisi gdje, na kom ste mestu, ali to mi se eto prvih par nedelja dopalo, čisto eto da imam neki novac i odatle, tako da sam i tu zaradio novac. Posljednjih 2-3 puta koje sam radio, dešavalo se da uopšte nema posla, u smislu da eto taj, recimo subotom, taj kafić, restoran ili food mesto bude skroz prazno. I dešava se recimo da za taj dan kad ja treba da radim, bukvalno ne bude uopšte ljudi i da ne prodam ni jednu sliku. I nekako sam se osjećao loše, a u isto vrijeme sam se osjećao loše da gubim vrijeme, jer opet tu sam, ne znam, od 12 do 10 i ako vi ne prodate sliku, odmah vas proveravaju, zovu, pa što ti nisi prodao, pa ili ne znaš da slikaš, pa evo ti kurs, pogledaj. Nekako su bili, bukvalno za vratom su vam disali. Ne Novak je prosto osoba koja je na vašoj strani, tu agenciju drže Rusi, tako da nije mi se svidjelo to i eto što dešava se da nema ljudi i da vi ceo dan morate provedete opet u uniformi, da stojite, a da uopšte nema posla, tako da mi se to nije dopalo. I ja sam rekao, novače, ja idem dalje, želim da probam da nastavim sa TikTokom, da probam ovdje restorane, u smislu hranu, da snimam ovo što radim na TikToku i da vidim da li od toga mogu da zaradim. Tako da sam krenuo, on je rekao poštujem i mnogo mi je značilo što me je podržao na početku i što zbog njega nisam izgubio vizu, jer je Amerika prihvatila taj posao koji sam ja radio, što sam ga promenio, sve je to super prošlo, ali ne savjetujem da se zezate s tim, ne bude posla Johnny mi je rekao ili Johnny uradio, znači to je Amerika. Ja sam radio i ovo moje, u smislu da sam snimao restorane, snimao hranu, ocenjivao hranu, ocenjivao restorane. I to je krenulo vremenom da super ide, u smislu da su krenuli da mi se javljaju restorani, ja sam počela da snimam na engleskom, da ih ispromovišem, znali su da je mnogo veći luksuz da neko dođe iz Evrope i da kaže ovo je dobro i da privučem ljude iz Evrope da dođu u to mesto kad su u New Yorku, tako da su krenule velike ponude, velike saradnje na koje sam stvarno ponosan i od toga sam krenuo da zarađujem. Sad što se tiče New Yorka, New York je stvarno grad koji, eto jedan grad ako bi izdvojio, ako nisam bio u toliko gradova, da morate da ga posjetite ukoliko dolazite u Ameriku. Stvarno je neki doživljaj, stvarno je, kada eto vidite prvi put Times Square, nešto je posebno, bio sam čak i na US Openu i to je isto stvarno doživljaj, kad kažem doživljaj, to je stvarno nešto onako lepo vidjeti i lepo se osjećate nakon obilaska tog mjesta. Ima naših ljudi, ja nisam je znao da toliko naših ljudi, prosto i kao porodica i toliko Srba da ima. I eto, izdvojio bih i Nikolu i Terezu koji su to bili sa mnom tokom mog boravka. I kad su mi krenuli te saradnje, u smislu da su mi restorani bukvalno nudili besplatnu hranu, samo da dođem, da snimim video, da ocenim tu hranu, naravno iskreno, ne da ja sad kao kažem da je nešto dobro ako nije. Tako da je sve to nekako išlo ka tome da ja i ostanem i da imam novca kod sebe. I naravno, razlika uopšte u New Yorku i ovo mjesto gdje sam prvo bio je to što su ovi ljudi otvoreni i za komunikaciju, i za upoznavanje. New York samo ne možete da uspete ako ste lenji, znači ne možete da hvatate krivinu, znači morate i da radite i bukvalno vrijeme leti je meni najbrže vrijeme letilo u New Yorku, znači dan ovako prođe, sve nešto žurite, sve nešto imate posle ovog, uglavnom je grad za ljude koji žele nešto napravi, gdje su snovi mogući i gdje vas niko ne osuđuje. I znate kad kažu kao, ne znam, političari tu u našoj zemlji koriste, tamo je zlo, tamo je, ne znam, blud, razvad, verujte mi, sve isto kao i kod nas, nema tu ništa sad kao da
se neko sad skine go ili da glumi budalo, ima ljudi, ali opet niko vas ne ugrožava ili da sad kažete ovo je stvarno za ogromnu osudu, ljudi žive život, toliko mladih ljudi, svako ima svoj neki talenat, imate priliku različite ljude da upoznate, da vam pruži neku podršku, da naučite nešto novo. Nema kao sad nešto kada ja kažem joj Bože, to što sam vidio u New Yorku stvarno je za svaku osudu. Prosto, vjerojatno sam imao ja drugačiji fokus, želeo sam eto da što više vidim, da što više upoznam i to je bio neki moj, iako to nisam znao da definišem prvi puta, način na koji sam želeo da doživim Ameriku. Znači da prosto nešto ostane u sećanju, ne samo rad, već da imam neku širu sliku o tome čime želim da se bavim i čime želim da nastavim i da dobijem neku ideju za svoj posao i biznis. To mi je New York pružio mi je tu neku hrabrost da izađem iz zone komfora, da vidim kako oni razmišljaju, da steknem novo iskustvo, da se snađem, jer sad znam, ako sam se snašao u New Yorku, znači se u bilo kom gradu. Tako da mi je bila jedna velika lekcija koju nijedne pare ne mogu da plate. Ja sam ponosan, iako nisam se vratio sa nekim ogromnim parama, vratio sam se sa iskustvom i kontaktima koji vrede više nego bilo koji novac po meni. Jer ja sutra mogu da se vratim u taj New York i da odem, da biram na ovih 10 prstiju kod koga ću da odem, da prespavam, da budem 15-20 dana, ko će da mi sredi ostatak vize, gdje ću da radim dalje, gdje ću da snimam dalje, bukvalno sve mogu. Znači, napravio sam neku mrežu koja nije sad neka prejaka, to jest onako čvrsta, ali sasvim dovoljna da ja se vratim ako želim. Ja sam bio samo na Manhattanu, nisam u druge, nekako sam navikao i u Beogradu da sam uvek u centru i da tu sve ja posmatram, obilazim, tu sam bio i u New Yorku, u centru Manhattana, tako da sam tu obilazio bukvalno svakog dana. Meni su kao pisali, morit će tebe za 2 dana, vidjet ćeš sve, verujte mi, New York mene je za 2 mjeseca nijednom trenutku se nisam rekao sebi smor ili da nisam imao šta da radim. Tako da sam i radio kao i fotograf i opet kao server i ovo što sam snimao za društvene mreže. Znači, samo ko neće da radi može tako da hvata krivine, u New Yorku to ne možete. Znači, za sve ste odgovorni vi, za sve ste sposobni vi, za sve morate da se izborite vi. I to je neka prednost. Ja sam eto bio sam u sobi. Niko vas ne dira, niko vas ne čočka, hvala Bogu. Imao sam u tom kraju gdje sam ja bio, to je East Harlem. To su bili nekako ljudi koji nisu pravili probleme, više je bilo Španaca u smislu i ljudi iz Kolumbije, Južna Amerika, Ekvador i nekako su oni imaju sličnost u našem temperamentu, vole da slave, vole da se vesele i nije bilo toliko crnaca. To je soba je bila moja jedna, a dnevna soba je bila zajednička, kuhinja zajednička, kupatilo zajedničko i 2 sobe gdje su bili 2 bračna para. Tako da oni su uglavnom radili 24/7, osim te trudnice. I bukvalno sam ja imao i kuhinju i dnevnu sobu za sebe, što je bilo top za snimanje, mogao sam da budem tu kad god želim. Niko nije pravio buku, nije pravio galamu, sve je bilo, ja ne mogu da opišem kao savršeno, kao da je neko zapisao da ja treba tu da budem, tako da sam to i privukao. Upoznao sam i devojku koja je sad postala evropski prvak u tenisu. Usavršite svoj engleski. New York je jedini grad gdje je taj neki centar dešavanja. To vidite, na primjer, kad je bila ova fashion nedelja, gdje su dolazili sve najbitnije ličnosti i nekako vi ne shvatate kad ja pretražujem kao šta ću posjetiti te nedelje, ja ne znam šta pre da posjetim. Mislim, toliko ima lokacija, toliko ima dešavanja, da prosto možete da kreirate svoj život kako vi želite i nema osuđivanja. To je glavna stvar, možete da budete šta želite. Tako da, eto, to se uglavnom svašta se izdešavalo. Baš sam srećan, evo sad kad sam došao, put je bio stvarno odličan. I šta bi vam posavjetovao? Posavjetovao bi vas da ne budete kao ja, da u trenutku to sečete i da dovodite sebe u opasnost. Da bih preporučio Ameriku bez razmišljanja da i da, jer ćete prosto podići sebe i na level, ja mislim 15 levela iznad drugih.
da ćete steći iskustvo koje ne možete ovde da steknete, da ćete naučiti engleski, da ćete upoznati možda ljubav svog života, možda steći prijatelje koji će vam ostati za ceo život, prosto zaraditi novac koji ćete moći da uložite u nešto što želite. Tako da moja preporuka je bez razmišljanja da ste taj odgovor znali znači da sad iskoristite priliku. Što neko kaže, bilo bi mi stvarno žao da je nisam iskoristio, jer sam odličan student na Fakultetu političkih nauka. Što se tiče cena, u New Yorku ja stvarno nisam toliko obraćao pažnju, to nisam ja neki milioner, ali opet znao sam ako radim da ću uvek imati i nikad sebe tako nisam ograničavao, mada mogao sam da povedem malo računa o ishrani, ali eto, New York je stvarno nešto što vam preporučujem da posetite. Jedan je život, ljudi, uživajte u njemu, pomerajte zone komfora, sve nam je oprošteno dok smo sad mladi, tako da, eto, moja preporuka za kraj je da uradite sve preko Atlas agencije. Opet na početku sam spomenuo šta sve ta agencija nudi i kad treba da bude najglavnija, to je pred polazak, da vam sredite sve te papire, dokumentaciju. Obično agencije znaju te neke cvake kako bolje da prođete i na razgovor, tako da oni su tu puno pomogli. To bi bilo to, ljudi. Ovdje završavamo cijelu priču oko Amerike, prosto znam da će se dešavati još različitih poglavlja. Ponosan sam na sebe, želim da se zahvalim svim ljudima koji su bili meni podrška u toku puta, pre puta, ljudi iz Srbije i sa cijelog Balkana koji su mi pisali poruke i podršku i koji su ispratili moj put na TikToku, jer sam bio najaktivniji na TikToku. Tako da sa ovim se opraštam nekako u sreći da sam pobedio sebe i naučio da uvek treba slušati sebe i da tad nikad nećete pogriješiti. Vama hvala što ste, ako ste pogledali ovaj video do kraja, kažem, opet snimam ovo zbog sebe, da bih imao uspomenu i naravno ljudima koji žele nešto više da saznaju. Volim vas i nastavite da me pratite jer uskoro slede još bolje stvari. Ćao!